obrazovanje još jedan od načina saradnje tehničke škole sa privredom. Dualno obrazovanje podrazumeva saradnju škole sa kompanijama, sa pilotskim kompanijama. I taj odnos međusobno je obaveze reguliše zakon o dualnom obrazovanju. Mi smo potpisali ugovor sa kompanijom The Company i sa kompanijom Tiger Tires. Sa kompanijom Tiger Tires na drugoj godini imamo 17 učenika po dualnom obrazovanju, na prvoj 15 i sad ćemo upisati 10 učenika po dualnom obrazovanju, od ukupno 30, znači 20 će biti u redovnoj nastavi, a 10 u dualnom obrazovanju. Na početku Tiger vrši selekciju najboljih učenika koji će deo praktične nastave realizovati u Tigru. Znači, teoretska nastava i deo praktične nastave se realizuju u školi, a deo praktične nastave se realizuju u Tigru. I za njih su zaduženi instruktori, to su inženjeri kompanije Tiger Tires koji su položili određene licence, i naši profesori praktične nastave, koordinatori. Oni će biti non-stop sa njima i zajednički će davati ocene učenicima. Kompanija se obavezuje da učenicima plati zaštitnu opremu, plati prevoz, ishranu, osiguranje i 70% minimalne cene rada za učenike za vreme koje učenici provedu u kompaniji. Kompanija ima motiv da pronađe učenike, najbolje učenike, i da ih pripremi za najsloženije poslove u svojoj kompaniji. Učenici s druge strane stiču znanje da njihov rad se vredno i da je nekome potrebno. S druge strane, tehnička škola je izuzetno opremljena, možda jedna od najopremljenijih tehničkih škola u Srbiji, ali u školi ipak ne može da vidi mašine koje koštaju više miliona evra, tako da je to benefit učenik i veliko interesovanje za ulazak u dualno obrazovanje učenika, jer ne mogu svi ući u taj program.